Dragi moji sugrađani, nadam se da ste dobro i da se pridržavate svih mera kojima čuvate sebe, ali i druge ljude u vašoj okolini. Svaki čovek u sebi krije umetnika, da je bavljenje nečim kreativnim veoma lekovito za čovečiju psihu. Zato vas pozivam da uradite nešto što niste davno radili, da nešto napišete, nacrtate, naslikate, odsvirate i time se osjećate mnogo bolje.